Ne znam. Ko je baš? Pa evo, naprav će ti seka jednu. Hajde, naprav njoj jednu. Bolja nego što je bilo u svakom slučaju. Pravimo ne, progres. Ne spomni to da je bila još gora. Šta je? Čega se to igrate? Šta je to? Šta je to, Sofi? Bye, bye. A što se ljutiš? See you later. And more. Spaghetti. Čega hoću? Evo, Sofi. Sofi, evo ti bolje. Ovo je za Sofi. Lako. Pink je za Sofi. Lako, šta vam je? Jesmo li rekli pink za Sofi? Evo tebi, tu imaš ovi. Ispalo dole. Pa podigni, ispalo dole. Hoći pink. Jesi ti rekla, ti si mi još rekla, hajde napravi dedi i Sofi jednu pink boli. Yes. Hajde napravi za Sofi. Mokro, ajde. Nemoj. Hoći da tebi napravim zelenu, vidi. O-o. Hoći. A? Aj daj se, evo te, da, daj seki ovu, daj tu seki. Daj seki. Ne, daj njoj tu drugu. Ne, seka daj će, seki ovu. Ne, seka će dobiti ovu. Važi. Daj seki. Secret. E, Megi. Daj joj tu drugu. Neće tu, daj joj drugu. Čuješ, neće tu, daj joj tu drugu. Ne. Što? Pa neće, hoće ona tu pink. Ispalo, nema veze. Wow. Treba li ti očistiti nos? Ej, treba li ti nos očistiti? A? Pa na ljuto? Mokro. Mokro, ja. Što se ne naljuti? Kako se tako brzo naljuti? Doći, Megi. Doći ko taj, ona sada te zove. Šta smo se dogovorili? A? Ja? Doći, ajde. Doći, ko taj, hajde. Pa idko taj zove. Nemoj past, okej? Vidi, vidi. Vidi kako je perfect, vidi. Pogledaj. Daj tu, Sofija, ti uzmi pink, hajde. Koji pink? Eno, ti uzmi onu, wow, vidi kakva je. A daj ti njoj, daj joj drugu. Daj joj tu pink. Pa Megi, će te mama napravi drugu pink, ima li? To ne valja tako. Ne valja se ljudi. Daj seki tu. Jesi ti rekla da šti oranđ, jel? Nego? Koju? Koju hoćeš? Pa ne moš ti sve. Evo, taj ti napravi ove dvije. Napravi ti onu još jednu. I onda si ti rekla, taj, hajde, napravimo Sofi. Daj joj drugu napravi tu. Napravi Sofi pink. Ja, daj joj. Daj napravi Sofi pink i odmah ti, it's mine. Nije to tvoje, evo vidi. Ti imaš ovi. Ti imaš tri, Sofi ima jednu. Ti imaš četiri. I ovu. Two big ones and two small ones, evo. Three big ones. Sofi samo jednu, zelo. Ma to je malo, malo.
Pa što zdirala ono mokro, majke ti? Šta je to? Vidi taj. Už da cekju. Daj ti nju. Wow, vidi kakva je ova. It's pink. Vidi, ima i pink i orange. Eto Megi, pink je, šta sam... Aj, daj tu sek. Aj, Sofi, nemoj ti biti škrca. Hajde. Aj, malo se zamijenite. Hajde igrajte se fino, brate. Znate šta, ako se ne budete igrali fino, nećemo ići u shopping danas. Okej? Okay? U mall. Mislim smo ići posle kad se Sofi probudi u mall. Pa ne kaže, taj morat se fino igrat, pa onda ćemo ići. Ako se budete tako ljutli, ima nas dvoj. Evo, evo pink. Bravo, pa tako treba, bravo. Daddy. Bravo. Daddy. Ma bravo, bebe lu. Pa tako je, to vidiš. Gdje ćeš u tim prljavim cipelama? Vraćaj se. Prljave ti šuz. I'm making them go stick.